procesów, odozguje statną przezenicu dosvjećenom i ovdje ovi stanovi malom lođom izlaze na ovaj centralni prostor, tako da tu zimi drže, recimo neko cveće, kad su se kupusom, razumije se. Ne bih nekako. Jedan mladi eksperiment vezan za, nećete verovati, za legendarnu Žiku Muštiku. Aca je povremeno, kada mu se nije, inače on je jako rado zarađivao sa Žikom, kad Žika plati. Ali kada je nije ovaj, baš bio sigurno će Žika plati, onda ponešto prebaci meni. I tako je ovaj pologi da bacio vrući krompir, a ja nisam mogao prihvatim, ali mi se nešto, eto, sigralo mi se nešto, probao nešto, pa sam oprobao. I eto, to je bio jedan tamo na ovoj kračku padinu objekat, gdje sam malo se menio neke uglove, ispostavilo se da mogu u vrlo malu stepeništa da spakujem šest, ulazu šest stanova, istina ovdje ovdje drugo je u drugom zadat kad ulaze, ali apsolutno je izvodljivo i sve su ove dnevne sobe petougaone, ispostavilo se da je to vrlo prihvatljivo, jer kad sam počeo raspoređenje namještaje, sve je povrljivo. Nije bilo nikakvih mrtvih čaškova. Ništa nije bilo svega toga u tome, mislim, bilo udarjaca. Pa mislim, ja sam znao koliko je sati, ali prosto mi se igralo na ovdje probu nešto, da ti smo oprobao se. Jedan probao, pa ništa. Idemo dalje. Treća faza, 89. do 93. godina. Kao što vidite, sad sam počeo malo s igram sa nečim što Zoki, pardon, doktor Marnević zove, ja kažem Zoki, vidite, zove romantična. Pa ima prava što ga tako zove. To je neka kombinacija nekoga, da kažemo, lažnog historicizma, ali lažnog, namjerno naivnog, da kažemo, historicizma, pomešan s elementima neke postmoderne. I sve to je još ovako zabibereno sa nekom arhitekturom koja u stvari kao da imitira historicizam, ali nikad takav nije bilo. Sve u svemu trebalo bi da malo podsjeća na one naše naivne historicističke objekte koji su se zidali po gradovima, jer većina objekata koji su bili početkom veka historicistički uopšte nisu bili zaista historicistički, nego to je bila samo jedna vulgarizacija tog historicizma, a kad se namjerno zavitlavate sa tim, onda dobijete u svoju neku vrstu postmoderne, vezanu sa, eto, tako nekim, da kažemo, pomalo igrarijama. Nešto mi došlo s igram. Idemo dalje. Centar Sombora, radio sam sa dvojicom mlađih, sa mojim sinom i sa njegovim drugarom. Dobili smo otkup i gde je ovdje mrtva tačka, sad gledam ovdje. Ovo nije bilo. Ovo je majstorski leglo, ovo je ovdje bode oči. Idemo dalje. Ja, jedan objekat u Loznici, gdje smo tu negdje vrlo, pre svega dosta upropašeni smo rečeno, nije bilo mnogo konsekventno urađen, ali su ga tamo prljali i na kraju napravili nešto deseto, ali ipak se može otprilike pretpostaviti šta sam htio da kažem, pa onda sam ga ipak bode oči. Jedan objekat isto u Loznici, u stvari to su tri objekta u Loznici, gdje se tako malo igramo sa tim. Dobro, to je bilo pa prošlo, to prođe čovjek kroz to. To su kao grijesi mladosti, neko zgriješi negdje, pa onda se oprosti, a nekome se nikad ne oprosti, i onda je mali bar. Onda taj investitor Loznički kaže, imam jednog prijatelja, mnogo utjecaja. Ajde ti meni da napriješ za njega jedan projekat njene njegove kuće, u gradu da bude tako kao da je to stara kuća, da to bude jedna dobra ugodna kuća, on se napravi, ne mogu te platiti, ni on meni neće platiti, ali valja će me. To će meni valja kuća. Ali investitor, znam šta je, možda nešto dobijem od tog investitora i napravim ovako jednu kuću. Posle se tek ispostavilo da je ista ovo, da sam ja isto ovu, da kažem, od dispoziciju napravio 20 godina ranije nekome u Tivatu. Jednom je profesor u Tivatu, sam napravio 20 godina ranije, a sad potpuno zaboravio, nego mi je iscurilo iz glave, napravio sam ovo, tako vidite da neki put neka ideja, zaboravili ste na nju, a opet je ponovite u nekom sličnom vidu. Razume se, nisam ovako radio u Tivatu, bilo je drugačije fasada, ali je osnova bila skoro ista. A i ta priča o tim zgradama u Tivatu je možda isto zanimljiva.
jel sam javio, izvinite. Ne. Evo ovako. To je, te priče o Tibetu su starije datuma, negde recimo potežu se još na neku 60-ti, recimo tako 60-tu godinu. Pozovete Žeželj ili direktor i kaže ovako, slušaj, javit ćete se popodne na gospođi, na drugarici na gospođi. Tražit će da projektuješ kuću na, ja sam te preporučio. Pa pitat ćete koliko košta, ti će reći, su mesele, ne košta ništa. Zašto? Ništa, to je prijatelj instituta. A ta prijatelj instituta, koji bi se njen muž, profesor univerziteta, ne bi tamo, on je, možda će valjati njemu, ali neće valjati sigurno. Pa kaže, molim te, odi kod njih, napravi na to lepo. Kaže, ništa ne mogu da. Put gospodin, nemoj ništa da platiš. Koji gospodin, bre, ono, a plata mi, ono, kao danas, recimo, 15.000 dinara. Napravimo taj projekat, ono, kaže, kako te koliko košta, u redu, kaže, ako budete, ako ikad budete konkursirati za Fulbrighta, javite mi se pa dvojice, može tamo tice, ja? E sad, ne volja što sam ja frankofil, ne govorim engleski, pa nisam dobio Fulbrighta. Ali sam srećan na drugi način. A to je bio stil. I sve to tako trajalo, dok se jednog dana Bata Janković, inače generalski sin, generalski unuk, nije iskezio Žeželju, pa kaže, znate, kaže, gospodine upravniče, ja ne radim ništa za džabe. I ne sviša mu kaže. Tako je ta praksa prekinuta. Idemo dalje. Ovo su mi baš tražili. Kaže, molim te, napravi mi u Kraljevu, u tom čošku, jednom ja dam slova čošku, napravi mi, kaže, objekat da bude apsolutno kao da je iz 904. godine. Molim te, hoću da, dosta mi, kaže, glupno, vidite desno neki stari hotel, restoran, dakle, napravi mi tako nešto, hajde, kažem, napravi mi, tako oni su jako zadovoljni, srećni, ja baš i nisam, oni, što kaže, eto, tako sve se završilo sa happy endom. Idemo dalje. Pa onda opet su mi jedna prodavnica obuće, nevidljiva je, znači, tražila se da bude skoro nevidljiva, isto bude kao stara, a crnogorci, predstavnici košute, prodavnica obuće. Pa nekako se mi to upetljao i to je izvedeno, molim da mi. Sve to, kao što vidite, je isti način razmišljenja. Cela jedna pijaca u Banjinkovi Ljači, gde je bila ideja da bude kao neki iz 19. veka, početak nekog trgovišta, formiranog trgovišta. I lepo ja uradio kuću, napravio sve ovo, ceo ovaj blok, sve ovo napravio. Na kraju se izveli samo u ovu kuću. To je ovo. Sve drugo, pite. Malo lima, malo aluminijuma, malo insuleta, malo ne kažem odakle. Oni da ne pričam. Jedna mala isto dodatak uz pročinjene banke u Loznici, sve to Loznica, on je tako. I evo ga moj sin kaže, dosta čale me ljubosti, šta se grupiraš? Ajde, nemo malo se bavim arhitekturu. Tad smo imali svoj biro, krenuli smo, radili smo zajedno, pa jedno dve, tri godine, onda izbi rat koga nije nikada nije bilo. Moj sin se pokupio, odio u Kanadu, ja ostao dok sam ko ratno siroče. Evo da vidimo ovo, da vidimo da je moj. To su takozvani bili komercijalni mostovi. Trebalo je preko reke Štira, kakva reka, Kutopčevska reka. Od toga se napravi kao most koji će biti komercijalan i kao sjećate se ide Ivo Andrić i je na njegov most opisan, a na vrhu mosta ima kao neka kamena sečija i tu se sedi i tu se peče kafa na sredini mosta. Taj tekst se mosta zapamćeni, budu iste. Evo ga, znači ovdje je bilo zamišljeno da to mosto bude kafence i tu da se tako prolazi, tako je to zamišljeno bilo i nije izvedeno. Nemo da je. Ovo je jedna mala La Folie, što bi rekli, kao Bernard Chumin, njegove u Lavilletu, njegove one La Folie, Ludorije. Tako je ovo bio Ivica Mladenović, padne mu na pamet da kao on raspisuje neki konkurs za naslednje mladenaca i pozove do desetak nas, nekako mi je svi dalje pa prihvatimo. Ali, zašto? Opet svaki tamo se življa. I ovo je moje viđenje te stvari. Zanimljivo je da je možda, sjećam se da je Brana Mitrović ovo odmah
primetio, Aca Đokić je primetio, a ostalima je bilo nešto kao, nejasno šta je ovo. Ja, Bože, šta ti to radiš? Pa ko, pa ovo nisi ti, pa šta ti ga? Pa eto, kažem, malo razmišljam na drugi način. Znači, eto, to je to. Molim dalje. E, imao sam jedan katalog, kućni katalog svog biro, sa nekih možda 20-ak stanova, 20-ak zgrada, za trenutak kad mi treba da mogu da hitro ubacim. Negde da se neki lavi, jer često vam puta dođe ovaj, da napravim za neko dan, da neko dan, samo nešto zbrlja. Ako imam katalog, onda to mogu da prepravim. Evo je znači bilo viđenje jedno, znači jedne uzane trake sa nizovima, razume se, možda da je dvojna kuća, možda da je nizovi, i sa, na teren, sa terenom u padu. To se obično dugo drvi i u ovom slučaju ja sam to već imao spakovano, rekao bi da nije nezanimljivo, molim da. Vila u Libanu, nikad neću znati, treba da budu tri ovakve vile, jedna pored druge, u visu jednom jakom padu, kao što vidite, pomalo ima tu neke majoroštine, malo koje čega još, u svakom slučaju, ovo je napiljeno, ali nažalost, došle ruke, kongrat. I kongrat, razume se, to negde nešto radio tamo u Libanu, šta je nešto napravio, da nije, nikad o tome nećemo saznati, i možda bolje ne saznamo. Ali ovo je on dalje. Ovo je jedan bio genijalni drvenjački sistem koji je Boja Kuljudić razradio, pa je onda dao mome sinu i meni da napravimo katalog stanova u tome, da to se potvrdimo to. I ovo je četvrna kvadriola, znači jedna koncentracija od četiri, kao ono što ste već videli, znači četiri stana oko jednog centralnog prostora i ovako je to izgledao, ali sve u drvetu. Ovo je uglavnom radio moj sin na sada, molim da kažem. Evo sad smo na kreativnom centru i ovo je samo prva faza koju pominje Zoki, a u stvari treba sasvim drugačije da izgleda. Sad molim da vidite kako je treba da izgleda. Ovako je treba da izgleda. I sve je bilo već pripremljeno za to i projekti su već bili spremljeni i onda je urbanistički zavod rekao da ne može da se to dobije dozvola zato što tu treba proći koridor. Koji će tu proći 2114. godine na Svetog Živka, ali ne može, mora, on ne smije da se ništa zgradi. Međutim, dotična dama kaže, ako se javite mome mužu koji ima privatni biro, on će možda moći da sredi da se postojeći objekti tu na toj drugoj parceli s te strane, da se adaptiraju i da se tu gradi. Možda. Onda se taj povukao, pa je došla prva neka druga gospođa koja je obećala da sve može, ali da se i dalje sve veže za te postojeće objekte uz